više! Dosta više! Pa koga smo krenuli da rušimo 5. oktobra? Pa Toru i Mrkonjića, gde su bili kad smo došli u Beograd? U misli u ruku se zavukli. I oni sad da vam preporode Srbiju. I da vam oni kažu Evropi, vratili smo se 3 koraka u nazad. Nemamo boljeg od tome niko. Pa to je bre Toma čuvao groblje u Kragujevcu. Pa nije mogao da pobedi u mesnoj zajednici. Da ste bre normalni. O čemu pričate? To je bruka za Srbiju. Ovakvi kandidati. Jedan narkoman, dali mu narkodileri tolike pare. Uzeo sve spotove, uzeo najbolje agencije. Hoćete narkomana da vodi Srbiju? Pitaju me danas koliko će imati glasača.